Bez obzira što autobusi često saobraćaju, uglavnom nije moguće poštovati propisane mere distance, pogotovo u vremenu kada deca idu i vraćaju se iz škole. Nišlije su uglavnom zadovoljne javnim gradskim prevozom. Kako ste zadovoljni gradskim prevozom u Nišu? Pa u suštini nije loše. Koliko se poštuju mere što se tiče nošenja maske u prevozu i držanja distance? Ne. Obavezno. A da li ste primetili da li su građani uglavnom nose maske u autobusu? Nosu. Bez toga se ne ulazi. Što se tiče... Poštuju, nema. Red vožnje, da li dovoljno ima autobusa? Ima. Koristi. Sve koriste, da. Jer ne možemo drugačije da uđemo. A što se tiče poštovanja distanci, koliko to uspeva da se primenjuje? Tu i tam. Ne baš. A maske, da. Maske koristimo. Red vožnje, da li proveravate i da li se poštuje? Pa poštuje se uglavnom. Nemam nikakvu zamrku, samo što ljudi ne nose maske preko nosa i ništa drugo. Znači nose preko lica, ali ne nose preko nosa? Da. Evo vidimo, sada ste izašli, da li se poštuju mere propisane distance? Ne. Ima veće gužve nego što se primenjuje? Da. Jeste da su škole podeljene u dve grupe, ali opet ima puni autobus. A što se tiče reda vožnje, da li se poštuje? Reda vožnje? Da. Da. A da li opominjete ljude u autobusu da navuku maske propisno? Ne. Da li to rade uopšte neki putnici u autobusu? Jes, da, primećujem, ali ja ne. Kontrolori, da li opominju? Da, isto, ali uglavnom kažu zbog kazne, a ne zbog virusa. Od 0 do 10, recimo, jedna jaka sedmica. A što se tiče poštovanja reda vožnje? Što, ja se vozim uglavnom linijom Gabrovačka reka, Pasipoljane i Novog Roblja i što se tiče te linije sam zadovoljan redom vožnje. Ja mislim da poštuju redom vožnje. Da li sugrađani koriste maske u gradskom prevozu i da li poštuju? Da. Desi se da se tu i tamo pojavi neka osoba bez maske, ali uglavnom koriste. Nose maske, ali nema klime, vrućine. Od 1. septembra na svim linijama gradskog i prigradskog prevoza primenjuje se zimski red vožnje. Izmenjeni red zainteresovani sugrađani mogu pogledati na sajtu Direkcije za javni gradski prevoz grada Niša.